Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU! Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah! Pozdrav svima, sam došli u novi video, ljudi moji! Stigo je gospodin Skippy, gledaj ga zec, tavan za Uskrs i je stigo da ga skupite, da ga uzmete. A ja ću kao i prošli put otići u šop i dobiti novi ofer da uzmem i Skippy-a bolesnog zeca i njegov skin za 3000 gemova i... I evo ga, to je to, gospodin Skippy, bolesni zec, gledaj ga, molim te, kao da je na drogi. To je kao da se skida sa droge treći dan, nije mu dobro već se raspada, ja ne znam što su napravili ovakvog bolesnika, brate. Ja ne znam šta mu je, znači ovo su sve životinje koje su zatočene u zoološkom vrtu i koji vi sad što ste u karantinu, tako i njima ne daju nigde da idu. Ali evo, dobit ćemo i skin da će on biti malo veseliji. Izgleda ko Joker, majko mil, ima da i sve poubija, gledaj ga. Da li pati od nesanice ili majko mil, ovo je tako bolesno, brate. Ja ne znam što su ovo uradili, šta su ovo napravili, što su ga napravili ovoliko bolesnim, nije mi jasno ni malo. Ali dobro, šta se radi, inače imamo 19.000 ovih kartica, tako da je bio red da se potroše. A kako da ih potrošimo, ne znam, 19.000, znači možemo kupimo ovo, ćemo da vidimo šta ima u tome. Item 1, 2 i zlato. Nismo trebali to kupiti, realno ispao sam majmun. Ali ajde, nema veze, šta još možemo kupiti? Imamo 1200, bukvalo ništa, ali bukvalo ništa. Ništa ne možemo kupiti, nema veze. Kupit ćemo ovaj jedan legendary crate i danas sad ću dobiti poene za Skippy-a. Op! Ne za Steu, za Skippy-a! Za Skippy-a mi trebaju poeni. Za Skippy-a! Ne za ovog bre! O majko Milana, tada će nam potrošiti 1000 gemova, samo zbog... Ne za Jade, ne! Skippy, Skippy mi treba, alo, alo! Ne, opet Jade! Evo, napunio sam kasicu prasicu, čak neću imati 100% dovoljno, gledaj sad. A imam, dobro je, aj otvorit ćemo. Skippy-a, Skippy! Ne Oli bre, ne Oli! 17.000... Fuck. Ne mogu da verujem šta mi radi, brate. Za Skippy-a mi treba, alo, Skippy! Skippy zec! Jer ja imam Skippy, ali mi ga otključalo, šta se dešava? Šta se ovo dešava? Evo ga Skippy. Select. Selektuj ga. Brate, daj mi za... A, ovo sam sve rešio kao, a? Ču da vidimo, koliko sam otvorio ovih legendarnih majko mila, ako ne budem prvi ovde, ništa nisam uradio. Koji sam? Total score. Šta mi kaže? Milestone reward, dobro. A mi piše koji sam? Gde mi piše koji sam? Imam 5600. Ovo završa za 4 sata. Izgleda nisam među prvima. Čini mi se bar da nisam. Baš me briga. Ajde Skippy-a, ljudi. Alo. Koliko 1000 dinara, neću to. Ljudi, Skippy, ljudi. Ljudi, Skippy, poeni za Skippy-a. Da, za Skippy-a. Skippy, zec. Neko me namerno sprda, majke mi. Znači, namera me neko zajebala. Ne lav, Skippy. Skippy, zec. Ne fin, ne, zec, Skippy. Skippy, zec. Ne, žirafa, šta je ovo? Šta je ovo? Ne! Ne, ljudi, ne! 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 Ne, alo! Opet sam napunio prasicu. Alo! Neću prasicu. Hoću poene za Skippy, alo, alo. Skippy! Neko me sprda, majke mi. Neko me sprda. 100%. Ne, ovo je zajebancija, 100% je od zajebancija. 100 000 000%. Zašto dobijam... Poene za životinje koje mi ne trebaju, alo! Ne zguzi! Neko me zajebava, majke mi. Mene neko zajebava, ali najozbiljnije. Ja nemam više gemova. Potrošio sam 30.000 gemova i ne da mi poene za Skippy-a. Je li realno ovo? Da li je ovo realno? Imam 250.000 zlata. Ne, ne, ovo mora da je neka zajebancija, ovo je neka fora, 100%. 100%, ovo mora neka fora, brate. Neko me sprda, najstrašnije. Vidio, 1200, 1100, 1300, 600. Je li realno da me sprda neko ovako? Zašto me ovako sprdate? Zbog čega? Skippy! Skippy poeni mi trebaju, za Skippy-a. Ili ima neka kutija na rasporedu? Ja kupim jeftinije nešto. Nema ništa, šta je ovo? Jesu mi upalili VIP? Jesu. Imam VIP. Pa ne smijem da kupim još jednu ovu kutiju, jer ako je kupim i ne dobijem poene za Skippy-a, poduo sam ga, druže, ne viš gemova. Skippy-a, molim te!
Ljudi, meni ovo nije jasno, majke mi. Meni ovo nije jasno. Uopšte mi nije jasno. Kako je moguće? Kako je moguće da mi posle 30.000 gemova ne da jedan jedini poen za Skipija? Jedan jedini poen. Ovo prevara neka. Ovo neko namestio. Ovo ne može se dešava. Ili imao ih 1300? Nema. Neko mi je namestio, majke mi. Neko mi je namestio. Neko mi je podvalio. Ovo je nameštaljka. Ovo je klasična nameštaljka. Ja ne mogu, brate. Ja ne mogu ove nameštaljke. Ali ajde da vidimo kakav je Skipi. Level 1. Sad igram s levelima 3. A može 3 puta. Je ti kontrolišeš koliko će puta skoči. Aha. Kako pucaš ovako? A brzo nešto puca. Beži, Skipi, beži. Beži, Skipi, beži, ajde. Bomba, dobro. Evo jedna, ovako, bum. Kotrlja se, dobro, hoće ovaj dođe. Dođi, dođi, brate. Dođi, brate, dođi. Br, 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 br. Br, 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 br. Ovaj baš ne zna, ovaj baš ne zna, car. A zašto ne može bomba da ode preko, ne može se zarola tamo? Skipi, a skočio je preko prepreke, dobro. A ne može u vodi. U vodi ko da ne ide, brate. Ti viš da ćeš pobići Skipiju? Ne može Skipiju. Ju, koliko mi je skinuo jednim udarcem, pa kad sam levali jedan. Imam 2 udarca pumparice. Ne, ne, ne. Ne, beži, Skipi! Beži, Skipi! Ju, majku, mila, jer imam ništa helta! Skipi stalno možda skače, realno. Dobro su ga napravili, brate, drugačiji je skroz od Molija smrljivog. Ne! Mogao sam se odmaći, ali, jao, brate, nula helta imam, nula helta, bukvalno. Ne mogu se pomeram. Jao, Skipi, druže, nemoj, nimaš ni level 2. Ni level 2 posle otvorenih 300 kutija, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da, ovo je jedna meštaljka, strašna jedna meštaljka. Strašna, imam 17.000, poena, takmičim se za prvo mesto. Competing for number 1, šta ću dobiti? Ne znam, ću dobiti poena za Skipija, ako ne dobijem za Skipija. Zašto mi ne piše i dalje koji sam? Zašto mi ne piše? Ili mi piše? Daj mi neki poen za Skipija, lebati. Druže, ne mogu da se maknem iz baze, a dobijet ću sve jače i jače, a level 1 sam. Znači, nemam jedan poen za Skipija. Dobar Skipi, zanimljiv, samo moraš da uđeš u čoveka, a oni te ubiju, brate. Vidi kako ima bolesnu ikonicu. Ajmo zuba, nađi mi meč, ajde, ajde. Idemo, hop, hop. Samo bežati i gas. Nemam ni kafu, ni jedan item, ni ništa. Juhu, brate, ovaj treći level, nisam napravio ništa štete, sad smo celo ovo, što je šaržer u njega. Iš. Zašto ne pucaš 2 puta? Šta je ovo, ja i on se mimo ilazimo 100 godina. Ovo je prva životinja zuba koja ima 2 punjenja na pumparicu. Druže, ja i oko 2 invalida, ne možda se ubijemo, naravno će kraj on mene ubiti, jer mi treba da dune vetar da ja umrem. Bukvalno, dune vetar i ja sam gotov. Znači, samo vetar dune. Samo ovako, huš, huš, vetar dune i ja sam gotov, nema me, brate. Nema me. Nema me. Ljim kod nekog stražara, ja ne mogu da verujem da sam level 0, ej. Level 0, ja. Ja level 0. Ajde, pokupit ćemo ovo. Jao, koliko mu treba da pokupi, brate, na početku runde, oteli ću se, majke mi, oteli ću se. Ne! Je li uteko? Bravo, nek si umro, šabane. Ako mi neko opet uzme heal, ubiću ga.
Možda se pretvorimo u bure, hoće ostati buri ako skakućemo. Hop, hop. Hop, hop. Pazi, non stop možda skakuće. Samo mi treba još healova, ne mogu ovako. Ja ne mogu ovako radit. Mada bar sam bure, ajde vez. Će neko prepoznati novog karaktera? Evo ga stražar, ovaj ima zlatno ovo. Jo, majko, izgorit ću sad ceo dok ovo uzmem, ali ajde. Ihi, ajmo skipi! 1, 2, 3, skip, skip. Jo, i gazda je tu! I dva stražara! Jo, druže, ali ih ubijam. Valjda mi neće doći... NE! Aj, preživi, molim te. KAKO ME UBILA VATRA, KLIKNO SAM NA HEAL! ŠTA SE OVO DEŽAVA S OVOM IGROM? IGRO, ZAŠTO ME SABOTIRAŠ, ZAŠTO MI... Ja ne mogu da verujem, dobio sam gold crate. Ako u ovom crate-u ne dobijem poene za ovog lika, upucat ću se, majke mi. Ne mogu da verujem da mi ovo rade. Competing for number one, imam 17.000 poena. Ako ne osvojim taj event, pa ja ne znam, brate, šta te treba se desi. Ovo treba da levelamo, adrenalin shot, 10.000. Jel, max level, nije max level, jeste, max. Će ovaj biti maks, neće. 4 od 4. Ma, ajde, neki ide život. Evo, i to mi je maks. Svi su mi maks itemi, brate. Ja, dobro, nisu, imam neki koji nisu. Jao, druže, jel realno da nisam dobio ništa? Jel realno da nisam dobio 2 poena za Skipija? I kako je bolestan. Ko Joker izgleda, brate? Vidješ ovo DLC? Prebolestan. Prebolestan lik. Daš jednu, brate, ja se ne nerviram. Gde su stražari? Tamo ih je milijardu. A ja ne mogu ništa. Evo, staćemo kod ovog ovde. Kod ovog stražarčića. Ajmo, ajmo sad skipi. Ajmo skipi, skipuj. Hop. Bravo, evo, bit će 2 srebrna oružija. Druže, on izgleda kao da puca, da ubija, da rastura, a on ništa ne puca, normalno. Vidi, ovo je level 4, druže, čime ja te ubijem ja? Treba da ispucam 17 puta u njega nešto. Druže, ne mogu ni da ga načnem. Znači, pacio je jednu bombu, pola helta reval. Beži, Skipi, ajde, ne vredi se sa njim tući. Ima ga bijemo do sunjega dana. Kako će Skipi i kod ikog ubiti, ja ne znam. Ju, Lado je pogodio! Bravo, beži. Opet on! Opet on! Ostavi me! Ostavi me! Jel me ostavio? Ne! Draj, brate, neću ovo! Daj, ubije me jedna bomba, brate, mi skine ceo health, ne mogu. Skipi, zašto mi ovo radiš, Skipi? Skipi, zašto? Zašto i piše competing for number one, iako nisam number one? Ja ne mogu da vedem šta mi rade ovi ljudi, brate. 1000 gemova. Potrošio sam 30.000 gemova da dobijem Skipija. Ja ne mogu da verujem. Evo, pojavili se izla jaja, uskršnja, sad će uskršnja, radujte se, budite srećni, budite radosni, budite veseli, jer ja sam potrošio 30.000 gemova, da vi ne morate, lupite like na ovaj video, lupite subscribe na ovaj kanal, ispratite sljedeći put kad budem igrali Skipija i kad se budem još nervirao. Tako da do tada, sve najbolje vam želim i vidimo se vrlo brzo. Ćao!